Ok, ne volim pecanje. Nikad ga nisam ni volao. Još kad sam bio klinac, kada bi dolazio brat iz Holandije, Kristijan, deda bi nas vodio na pecanje. Znači, Kristijan i deda su živjeli za to. Sećam se da je Saki prvi odustao, i ja sam dao sve od sebe, jer naš on hteo se druži s Kristijanom, jer on nije dugo ostao. On je obično dolazio samo za letnji raspust, međutim, na kraju sam i ja odustao. Realno, dosadno je, ima brdo buba, možeš da stavljaš ljigave crve na oštre udice da bi upecao neku ljigavu ribu koju ni ne voliš da jedeš. Nisam volao pecanje i kraj. 20 godina kasnije došao je isti taj brat iz Holandije, Kristijan. Iako smo se mnogo promenili, realno i nismo. I dalje Kristijan želi da ide na pecanje, a ja ne. Deda je sada ostario i ne može da vodi Kristijana. Baš zato sam odlučio da dam pecanje još jednu šansu, a Kristijan ne bi bio sam. Kako se neko manje vrata, a? Brate, ja se sećam mojih pecanjki, brate. Ovu sam li dobio kad sam dobio pecanjku. A gde je ona crna, brate? Samo da smo nju Pa ja mislim da je dedam ponao sve dobre stvari. Bro, Fisher once, so Fisher forever. Kako omogući brate da ovako svira? Malo je raspada se. Uf, možda i ne mogu. Belijen! Šta? Jebat, gled, lampi pa plafon čovječ. To su neke... O, taman! First aid kit. Ne treba nam ništa više. Ima neki meredo. Aj, ovo pa ne treba nam ništa više. To je to. Kristijane, sećaš ove paste za pranje? Wow, bro. Da, pa sećam, tako je čudno, brate. Tako specifično se sećam 100% kako izgledalo. Bro. Nemoj zaziti. Ajoj. Ja, nosi sve to. Kristijan je sad izjavio da mi je neko dao zlato, ne je vredilo ovoliko. Baš sam ono, wowed. Ja sam mislio da će biti ujutro u 5 na pecanje, bio sam pozvano, o, brate, ko će ustati u 5 ujutro? Pa onda bilo u 4, pa u 1, pa u 12, pa u 11. Izgleda ćemo danas da krenemo na pecanje za sutra. Bro, baš sam uzbuđen, nema šanse da čekam do sutra, kad sam vidio tamo mesto. Mišo? Da? Mora biti puno, a? 4 puta ovo. Pecanje, brate. Ja nisam bio ovako zainteresovan u govoru. Ti još da pecaš 8 sati, diš nabavit 8 sati. O? Pogledajte, ne znam ili se vidi Kristijan ovo sveće koliko je lik nasmijan dok pipa govna rukama, brate. Zašto ne kupimo crvene ili za 50 dinara, brate, kilu crvena, brate? Pa kupili smo crve, ali ovo nisu crvi. Su gliste. Kupio si crve? Kupio sam crve. Ti si pajao? Bro. Kristijan je pobedio, evo i ja kopam sa njim govna. Iskontali smo odličnu taktiku. Što su govna toplija, to ima više ovih crva. Bro. Kako je dobar. Vidi. Oho! Bro. Saki daj s te gomile još. Ovo je baš toplo. Ovo neću da ja dodiram. Ovo je sveže. Ljudi, ja se izvinjam. Nekako uvek na ovom kanalu bude neki shit content, ja ne znam kako bre. Svi ljudi koji trenutno jedu, prijatno. Bukvom svi problemi koji mogu se dese, dešavaju se za 2 minuta. Wow, već sviće, brat. U 3 ujutru. Ovaj Kristijan je onaj izmišljen karakter, brat. Bro, sam se utripao. Spao sam sat vremena, brat. Plašio sam sad svoje senke. Bro. 1.15 sam legao, znači ono pola dva sam zaspao. Razmišljam se da li da spavam, da li da ne spavam. Ja nisam ni čuo alarm. Znaš ko me probudio? Ko? Naca me probudila. Naca kako? Da. Čuo alarm iz druge sobe. Užas, brad. Užas. Offroadem, ali nema jecenog džipa.
Mogle svanja iza, brate. You're feeling the fish vibes? Ne baš. Izvini, brate, ali ne baš. Sad kad se treba da nabijem one crve iz govana na udice. Evo naše. Baš je dobro ovde. Na kameri izlako da je već svanulo, ali nije, brate. Koliko ima sad riba ovde, znači nećemo čekamo ni... Mislim, dva minuta. Desi, I need you. The mosquitoes are killing me. Yeah, yeah. Sicho's back. Maja, zaprašio sve. Dinju. Jeste izjeli komarci, a? Bro. Sad će pa Simo, znaš da si bio kratki rukav? Znači, trenutno je pola pet. Napolje toliko lepo. Znači, toliko je lepo da žen svaki dan da ustaje. Bukvalno, aj, ustajemo svaki dan u tri ujutru. Slip and slide, bro, slip and slide. Kako klizao si? To s govna, brate. Jup. Nemoj zezati. Poopy boys and girls. Znači, ja ovako, ovako on mi je još uvijek na faci. Ovako mora da gubio. Bro. Oh my god. Nije čudo što tera komarce. Otrlo mene. To je do... Aaaa, gledaj brate, pivo na stolicama. Napolje je toliko lijepo da moramo da snim s dronom da vidjeti, znači nešto kako dođe. Sad je jedna riba. Sad su dve. Prijetno ljudima i dalje koji gledaju ovaj klip dok jedu. To taj bude tema ovog vina. To je mamac, no? A, malo da osjetim krv. Za sad sam uhvatio mamac za ribu koju želiš da uhvatiš, no? Jop. Yeah, bro. Aha. Uoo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 o
Bro. Babuška. Bro, ja ne znam da si ikada na ovom jezeru ti uvotio ovoliko ribetina. Inače, u tvojoj istoriji pecanje ovdje. Nisam. Wow, znaš da ti ispade sada ubići. Čekaj bre, nisam s njim. Dobra, idu. Lemono sunce. Eko, znaš šta? Uživat ću makar od sunca, od ono, nature. Neće mi ništa uhvatiti. Nije prošla minuta, no bam! E, tako da uhvatimo jedno 10 komada i bit će čorba. Ja na pecanje ponovno ko bašci šunke. Da ti kažem iskreno, ja volim da pecam. A ne možda jedeš pivo? Nisam baš ljubitelj ribe. Ima već 7 sati. Uhvatili smo za sad samo jednu ribu. Koja je ono vrijedna hvatanja. Kao što vidite, sunce je već jako. Znači ono, prži mi se lice, meni je jako vruće. Sreće, ponovno sam ja suncobran. Kristijan kaže da je upravo shvatio peca dubinski, a voda nije duboka. Bro.
Neđe mi. Kako smo uhvatili, ovo što smo uhvatili? Ne znam, daj da slučaj. Je, pogledaj, brate. Ne znam koliko se vidi na kamere, ljudi. Ovo je jako plitko, brate. Oh, shit. Oh, oh man. Wow, bro. Bore, šta ti pokušao da očistiš cijelo dno trave? Bro. Upecao si Šreka, brate. Ne treba tuga da se objasni u rečniku, samo stavi tvoju glavu. To je pecanje. Hoćeš da pokažeš koliko se zadnjih 3 sata promijenilo stanje s ribama? Neću. Baš sam siguran u moj posao i u rad. Znam da sam dobar pecaroš. Aha. Mora da je do vode. Do vode. Nije do mene 100%. Kao što vidite, pokupili smo se, idemo zato što da nema ribe. Ili Kristijan ne zna da uhvati ribu. I idem se na drugo mjesto da pecam. A ovu ribu što smo sada uhvatili, bit ćemo sportisti. Pa ćemo je pustiti nazad. Vjerovatno znate da je Kristijan beat maker, producer. Možda beatbox još neki tužan beat. I stani, oću ja, nemoj, ja ću da je pustim. Ajde. Da sam bar nešto uradio, pošto ništa nisam uradio. Mi ljubimo ribe kad vraćamo. Kao ovako tu ili napred? Gde god hoćeš. That was actually a joke. Ozbiljno. Biti vratila se, se javi. Nisi snimio. Ovako izašla, ovako peranj, kaže. Ćao, pecaroš. A vidiš, svi su zaključani, brat. Ako nađeš tu ključ, ubit će se, brat. Nema ključa. Ua, šta je citron sve preživao, brat. Bro, you can jump that easily. Donesemo samo veliku letvu od kuće i stavimo. Freestyle. Ne znam, ja freestyle, bro. Ej, bacam dobre rime. Bolje nego prošle zime. Auto mi nema klime. Volim pekara, delim sime. Znači, ovo je fish heaven. Misliš, ne? 100%. Ovo je ceo ulovo danas. Samo fora što mi trebam, posle se vratimo kući. E sad. A obećali smo svima ribu da će jesti. Malo pre te krenulo, malo. A te u pecanju nije malo te krenje, ali te ne krenje, ili upecaš ili ne upecaš? Kad ja moram da nahranim našu porodicu s ribama. A! Sad! Kasniš! Yeah, bro! Kako je biti pecaroš? Ponosan sam. Najgori deo kod pecanja je izvajati. Čekajte, zovemo moja druga riba. Hej, ribo. Bro, chill. Ušam ti sačuvam život. I samo ga povučeš na onda kontra stranu. Aha. Mislim da sam i ubio. Nisi. Žive. Of course, bro. Oprilo je dobro. Ispostavilo se da je pecanje najnovija stvar u bloku i da svi žele da idu na pecanje. Zašto ti se želiš na pecanje? Zašto se smaram. Znači, se moraš još više, ali za bubama. Kristin, imam jedan problem. Nećeš više biti jedini predator. Oh, shit! Ovo je inače Kristin jako obožao da, da peca. Sad uperio Kristin da mu kaže šta sljedeće radimo. Sutra, cijel dan pravimo bitove. Jako je vruće. Znači, bukvalno, zadnjih sat vremena se toliko pogoršalo vreme. Stojim i pečem me sve. Kroz suncobran me pečem. Ribu smo uhvatili jednu. I to ona s boljama, tu niko neće ni da jede. Postoji samo jedno rješenje. Pa rećeš i... Danas sam shvatio da lov na ribu nije jedini čar pecanja. Bilo je lepo ili bilo mirno, bila je priroda i odmarali smo se. A najviše sam uživao tome što je moj brat uživao. To mi je bilo najbitnije. Pitanje je kako si ti osjećaš što sam ja riba. Nice, bro. That's like big happy feeling for me, man. Znači, bro, ovo je prvi put da si
ti mene pitao da idemo na pecanje, baš sam ponosan. A da znaš da je i deda ponosan na tebe. Ja deda? Pričam u njegovo ime. Wow. Te reči će pamtiti dugo.